Aleksa, utakmica sa Bayernom prilično važna za vas, pogotovo nakon poraza od Splita. Da se malo i digne ekipa. Jeste. Dodatna motivacija nam stvarno ne treba, jer stvarno mislim da ćemo izaći maksimalno motivisani za ovu utakmicu protiv Bayerna, jer imali smo 4 sad vezana poraza i kako se zove, pogotovo su nas taj od Virtusa da smo imali sve u našim rukama i pogotovo od Splita poremetili, jer su stvarno momci izašli i dali maksimum za svoju ekipu. Mi nismo to učinili, što je rezultiralo sa ova poraza. Međutim, stvarno smo motivisani, znamo koliko želimo da napravimo uspeh ove sezone i koliko nam je važna svaka sljedeća utakmica, jer je ona najvažnija i tako krećemo i sa sutrašnjim Bayernom. Što Partizan treba da promeni da bi izgledao bolje? Definitivno agresivnost u oba pravca, i u odbrani i u napadu, i veru u tim, u samopouzdanje, u svoje šuteve, u svoje saigrače, i mi svi verujemo jedni u drugi, ja kažem, podićemo to na više nivo da bi to nam je sve one prošlogodišnje neke utakmice koje su bile na klackalici smo dobijali, ove godine nekako nam uvek izmaknu iz ruke, i ne znam, Mega i Gokeja u ABA ligi, i na kraju Zvezdu smo stigli, izjednačili i opet nekako imali šut za pobjedu, i oni su nam, kako bih rekao, izmakli posle lošeg starta, katastrofalnog starta. Samo tu žicu da nađemo i da to je karakter, to je do karaktera ekipe, i s tim ćemo, kažem, to će biti jedna prevaga s kojom će sve krenuti na bolje. Prošlo se, izvini, molim te. Da, Da li biš neko objašnjenje? Pa nemam objašnjenje, jednostavno nije lako, mnogo puta smo krenuli u utakmicu loše i kasno ulazili u utakmicu, i onda juriš prednost i mi vratimo se i budemo u totalnom rezultatskom egalu, ali kažem, da bi se došlo do tog egala, iscrpimo se i fizički i psihički, kažem, i onda treba nam ta vrsta kada jurimo rezultat i kada imamo tu energiju potrebnu, to nam treba od samog starta, i to je to. Mislim da sam vam dao objašnjenje. Ćao. Hvala. Ćao.